U sred noći sam se probudio, curi mi nos, tresem se. Izgleda me preseklo, što se kupao hladnom vodom. Jer sam se ceo, znači, okupao napolju, bukvalno. I sad sam uradio, uzeo sam, imao sam pola teglice ovako iscedjenog limuna, popio to na X, uzeo Fervex, popio, glava isto tada da mi eksplodira, popio sam ovaj kafetin. I to je to, hvala Bogu, evo sad sam ustao, znači, katastrofa, rekao sam da ustanem uvjetno da me sve boli, da budem loše. I onda vidim baš kako se, da se osjeća i dalje ova prikolica. Pa onda idemo kod Dobermana tamo. Hajde, Bože pomoći. Ništa, upalit ću još hladnjaču, još malo neka radi pola sata, idem tamo da mi on kaže da nema ništa od toga i to je to, brate, tražimo nešto drugo onda, brate. Da ne poverujete, stao sam na rampu i priđe mi jedna ženica, rekao evo druga smena, ona će da me utovari i ona kao okej, kao sad ću da krenem da te tovarim, kao malo se osjeća nešto, ali kao okej. Ja rekao, joj Bože, kakva žena, super, ovo ono, i ona pozvala ovog drugog, a ovaj drugi juče isto bio tu. I on došao i rekao, stani ovdje sa strane, upali hladnjaču, neka radi, ostaje otvorena vrata, neka radi 2 sata, pa za 2 sata ćemo da probamo još jednom. Zamislite vi ovo, brate, ovo je stvarno... 15 puta sam stajao na rampu, a rampa je ovako, znači sa strane milimetar ima od guma, sa leve i desne strane, znači stvarno... Sve su mi živce, brate, pojeli. Kad krene ovo, nema kraja, kunem vam. Evo vidite, tamo ispred mog kamiona, jedna tamo kontrola i ovdje kontrola. Puno policije, znači ne mogu da verujem da sam ovdje sad zaglavio i dalje. Nisu mi još utovarili. Jedina mi je šansa sad da odem tuzem sirće ako nađem u prodavnici. Ima jedna prodavnica ovdje, to mi je to. Da nađem jabukovo sirće, da pospem tu, da upalim hladnjaču, da dostigne 15, minus 15-20, da otvorim, da se izluftira, kažu da bi to trebalo da ubije. I vidjet ćemo, nemam pojma. Uzeo sam 2 flaše sirćeta, a na kružnom toku gdje sam parkiran, policije, pogledajte njih, 50 tamo, ja ne mogu da verujem. Ispred mog kamiona još 2 patrole, brate, ja ne... Slabo te čujem, šta si rekao, šta si rekao? Zovu me ove komšije, gledaju te, prati ih mnogo, e! Pa šta kažu? Pa zajebavaju mene! Što tebe, brate moj, kad si ti buduća zvezda YouTube-a, bre? A joj, jebem diku, piču! Te bleso, te ovo, te ono, mršu, rekao pičku materno. A čekaj, jesi im rekao mrš ili murš? Murš! Murš, ko treba. Pa seljak čovjek je. Nisi seljak, mislim dobro, jesi sa sela i to sve, ali si zanimljiv i nisi kvaran i hvala Bogu jesi sa sela, pa ja volim selo, brat. Ja se ponosim što sam seljak. Ja isto što... Imaš ti seljake koji su mozak seljaci. Da, kao ja na primjer, ja iz Beograda, a juče sam snimio video crna patika i bela čarapa, razumeš? Ti si premazan svim bojama. Nemoj zezati. Ti si mangaž. A daj, nemoj me zajebavati, evo te. Ne seri, pa nemoj, nisi ti seljak u glavu.
Seljak u glavu, znaš ko je seljak u glavu? To su ti one budaletne što umisle da su nešto. Da. To si seljac. Kad smo popravljali hladnjač. Ide sljedeći video, taj će da izgrmi, tu si objasnio neke stvari. Postavio si standarde i vratio si me na mesto, pošto sam povileno, pošto mi, znaš kako moj deda kaže? Kaže, unuče, kaže, prvo skoči pa reci hop. Kapiraš? A ja sam pre toga video, rekao, šta vi, šta ovo, šta ono, i eto ti ova hladnjača mi crkla i spao sam na tebe da je popravljaš, razumeš? Sve se to vrati kad tad, razumeš? Šta si radio? A? Šta si radio, stovario? Pa premazao sam bre sirćetom ovom, nasuo sve lepo i ujutru na utovar, ako Bog da. Uz Božiju pomoć samo mogu da utovarim ujutru, posle dva dana. Onako radi kako sam ti rekao. Oću, to ti je završeno. A eto ti, i malo izduvaj, pušti jedno, dva, tri minuta da ona para izleti, da istera. Da. I, ma, stavio sam je na minus 20, kad je dostiga temperaturu, otvorio sam i ono počeo da se dimi napolju, sad čove Bože. Ali sad je fino i do ujutru će bude top. Dobro, bravo. Ajde pa se gledamo prvom prilikom, ono, Španija. A? Ajde pa kako se zove, gledamo se prvom priliku, čujemo sutra, ajde čao. Lako noć, čao. Ljudi, jutro sam u 7 ustao, malo sam ga izdigao napred, zašto je ostalo još malo vode od hladnjače. Kad izađe napad, izašlo je sve, pa sam opet upalio hladnjaču. I evo, sad čekam da se izluftira, nadam sad će bude okej. Osjeća se malko, samo sirće i to je to. Pazite ovo, molim vas, parkiram se ovdje i krenem unazad. Izađem napolje s papučom, gledaj ovo. Za malo, u posljednji čas sam izvukao. Nema, đavo ne spava, ljudi, vidite šta se dešava ovako kad krene ovo. Ovo nije normalno, samo treba da čovjek ostane normalan. I kako se zove... smiren i polako, jer ovo nije dobro, ovo već 2-3 dana, sve za redom, šta se dešava. Nema ništa od utovara, čekam nešto drugo, pata me panika, polako, znojim se naglo, išao sam sada kilometar do prodavnice, neke, sve je preskupo, na tri stvari sam dao 30 eura, uzeo neke vaflove, znači slatkiši, šećer mi treba od nerviranja. Sve je moglo da bude tako jednostavno da se utovari za 20 minuta, međutim, moralo je da bude ovako, znači postoji neki razlog za to. Inače, ako ne razmišljate tako, vrlo ovako može se desiti da u ludnici završite. Na izlasku iz Pariza idem 12-icom i kako se zove, imao sam jedno isključenje da ga presečem na 13-icu, pošto me taj put vodi tamo prema utovaru. Međutim vidim kolaps, znači to je s ove strane ovako, sa desne strane moje, izlazak iz Pariza je tamo kolaps. Ja nastavim 12-icom i sad ga presečem ovde. Smo. To je to, izbjegao sam gužu, a ovde iza je haos. Bam. Op, šta je ovo napred? Evo pogledajte koliko kola nadolazi polako. Pa dobro, ovde se je taman raščišćava. Uzeo sam neka tri jela, opa. Sve ovo zajedno me koštalo 20 evra, 21 euro. Ima svašta nešto, testenine, pršute razno razne,
salate, ali količinski je dosta dobro. Tako da za Francusku mi je ovo skroz ok. O, sam gladan, znači. Mnogo mi se jelo ovo s pršutom, mogao sam da uzem da vidim kako je. Dosta stvari ima, pogledajte ovo. Znači oni su napravili to da izgleda vizualno kao da je veća salata. Ovaj deo je prazan ovde. A zato imamo ovaj slatkiš, neki kolač sa čokoladom. I neke ove krekere, šta su, i ovo je neki sos, nešto da se ubaci. Kako su me odradili, brate. Hoćeš li izaći? Au, rođače, ko te sastavi tako? Pa da, jebi ga, šta da radiš, sve je prevara, brate, pa i ovo. Zamenim posteljinu, pošto sam već 7-8 dana na putu, divan za sledeću nedelju, lepo. Došlo vreme, drugari moji, da ja počnem da majstorišem. Malo pre sam ga upalio, čisto da vidim šta se dešava, malo da mi ohladi kabinu i to. I vidim, neće mi napuni vazduh, sore mi u crvenom. Međutim, vidim ovde šušti odjednom, to je od jastuka, verovatno neka rupica ovde ispod. Tu šušti vazduh. Pa sam sad zvao da vidim šta i kako, prvi put mi je da probam to da rešim. Objasnili su mi, pa idemo zajedno sada tamo da vam pokažem, ako budem uspeo, ovo što nemam pojma. Sa vazduh vama ovaj jastuk, vreme mu da se menja. Koliko sam ja skapirao, sad ja ovo crevo treba da sadim da tu vazduh ne prolazi više, da ga... Uzeo sam neku perku, onih cipela, onih šiniki. Evo ga, sad je vazduh dobar. Šta sam uradio? Prvi put kad sam svezao nije bilo dobro. Samo sam ga okrenuo na drugu stranu. Prošli put sam ga vezao za osovinu, a sad sam ga okrenuo na ovu drugu stranu i evo ga. Nema nigde, ni spušta ovde vazduh ispod. To je to, sad ću samo da stegnem ovu pertu, nadam se da neće pući, jebi ga. To mi je prvo palo na pamet, najjednostavnije. Nema gde da mrda. Evo, stegao sam ga i sa jedne i sa druge strane ovde dva puta. To je to.
Begam odavde, prljao sam, idem se kupam, brat, i sutra. Pa begam odavde. Evo, istuširao sam se, sve je sređeno, hvala Bogu. Sad sam izbacio video baš sa Miletom. Kako vam se sviđa ono kad smo popravili hladnjaču, najjače video. Da legnem da spavam ujutru, da krenem nekdo oko 7 oko 8, da budem na utovaru. I to je to. I sada pijem ovaj hladan šveps i neki keks što sam uzeo, da se uspavam polako i gledamo se ujutru. Čudiš, majstore, pa ne mogu ja cijel dan da stojim ovdje, vidi ga. A da, boli vas uvo. Ajde, sad ćemo da vidimo da li vas boli uvo. Ajde. Ajde, da vidim tebe sa Clio. Ajde. Ajde. Stani. Ja stojim ovdje cijel dan. Continue on D927 for 2 km. Hvala, burazoru. Mora se zna neki red, brat, ipak sam ja veći. Juče mi baš priča jedan kolega, kaže, imao je situaciju da je jednom ustao u 7.20 i treba da dođe do jedne firme, ali da prođe kroz Pariz. I do 1 je radila firma i on je stigao 15 do 1, znači 6 sati je prolazio kroz Pariz i nije stigao da utovari. Kaže, nervni slom je dobio, petak bio i ostao u vikendu. Sačuvaj me, Bože. Evo, to bi trebalo da bude vamo sa desne strane. Nešto mi je čudno ovo uličica, zato što možda je ulaz bio prethodna ulica desno. Trebalo bi da ima neki znak. Turn right onto Veneta, then your destination will be on the right. Jeste, to je to. Your destination is on the right. Što se uđe ovdje, brate? Ovo što? Vidite sad ovo, znači gledamo ovu levu stranu da idemo što više uz ogradu ovako ovdje. I da normalno uzimamo prostor tamo napred. Znači što više uz ogradu tamo. Bukvalno. Da bi ušli ovdje. Evo ga znak tamo, kamion je desno. Dosadno sve, nema nikakve rampe, ništa. Ovo će vjerojatno ja morati da tovarim. Stao sam na rampu, idemo, jako. Samo da vidimo ovdje šta ima ovdje. Kakav miris, najjači na svijetu. Vidi ova kako gleda krava. Mm. Mm.
Jeste čuli ovo? Au, svi na mene, pazi ovo. A nemojte, pa Urke vas voli, Bruke bi ceo dan bio s vama ovde. Evo ga. Daj litar mleka na dođem ti. Ljubite, brat. Či ti da mi daš? Ti? Au, svi se nakostrešali na mene, ljudi, ovo mora da vam zoomiram u editu. Ćao. Ćao. Evo ga. Kad sam ja, vrate, zlotvor. Koliko sam vas morio, vidi, svi gledaju u mene, pogledaj ovo. Ajmo, braćo, jedan like za ovo, stvarno zaslužuje. Rizikujem svoj život ovde zbog vas. Evo ga. Hvala, bratski, vidimo se. Ćao. Ovo je bilo nekad, a ovo je sad. Ajde, majstore, tovari taj krompir! Ne tovariš zlato! Još da bude neka carina tamo u Parizu, bit će zezanje. Nema, samo čekam šta će da se zakomplikuje. Možda ja privlačim neku negativnu energiju, nemam pojma, mislim da su ove krave sada uticale pozitivno na mene i da će sve danas biti kako treba. Ljudi, kratak update, utovario sam ovaj krompir, čekam sad papire, ali nije to sad bitno, hteo sam da vam kažem, pošto sam čekao se završi utovar, da mi ne bi slučajno ovaj sa vijušparom kad ulazi u prikolice, mi ne bi udario u glavu, da se zavlačim iz prikolice, juče sam rešavao onaj vazduh, to sam vam pokazao, međutim ja sam oba creva svezao i prekinuo protok vazduha, što nije bilo dobro, zašto? Prešao sam neki stotina kilometra i pita mene kolega, vidi majke ti da li ti se greje točak možda, ja pipnem ove ostale, oni svi hladni, ovaj malo zagrani, to su, ja kažem, malo se greje ono. On kaže zašto si prekinuo protok vazduha, znači i od jastoka i od onog tristopa. Tristop je taj kočeni cilindar koji kad se prekine protok vazduha, onda jednostavno može se desi da on blokira sam točak, da blokira kočnice i zagreva se jednostavno, ako me razumete. Zbog toga sam ja uzeo, otprtlao sve ono, imate jedno crevo koje je deblje i jedno koje je tanje, znači to što je deblje to je od 300, pa to sam ostavio da cirkuliše normalno, a ovo sam svezao i prekinuo protok vazduha iz tog jastuka koji je oštećen. I sad imam, znači, vazduha u kamionu, imam sve, ali kako se zove, ne greje mi se više tamo onaj točak i sve ok, znači ima protoka tamo. Čisto da znate, znači pogrešio sam, hvala Bogu da sam na vreme ispravljen, što je najbitnije. Čovjek se uči dok je živ i to je onaj bitno, tako da nemoj da me mračite bez veze vi mehaničari u komentarima. Ovo sve će mnogo značiti ljudima koji kreću i koja može ovo da se desi, znači brdo ljudi nikad nije imao dodirne tačke s mehanikom, kao nija, ja sam do pre par godina igrao fudbal, jurio ribe po gradu i zajebavao se, nikad nisam video kamion izbliza bukvalno, znači video sam ga samo kad idem na more, ono, pa na granici, tako da... A i generalno što se mehanike tiče, ošto nisam zagrejan po tom pitanju, ali nije na odmet što više znati, tako da to je samo bolje za mene. I nemam problem s tim, niti komplekse. Ali kažem vam, nemoj bliže da mračite, da ne bi ja ponavno fudbalsku loptu, da vas ne bi driblo po parkinzima, da vam pokazujem forice kroz noge, da vam isprebacujem, da vam ne bude jasno što se dešava. Kapirate? Ali ja ću tu mehaniku moći naučiti, da ćete vi moći nogice da uskladite i ovo i ono, i da stignete sve to, da se ne sapletite slučajno, da snimim ja to, pa da se smijemo svi u komentarima. Tako da, lagano, brate, i nemoj da se opterećujete uopšte, idemo jako, vatrica, ja se malo zezam naravno, ali, kako se zove, imate vi pravo komentariše za što hoćete, nego gledajte da budete fair i da se setite vaših početaka. Jer ja bih volao samo da se setite vaših početaka i da budete fair. E, kad se setite vaših početaka, onda ćete da se smijete na sam glas, verujte mi. Jedino normalno ako ste niste rodili u
ako se niste rodili u garaži nekoj mehaničarskoj, kako se zove, sa ključem desetkom, i to je to, ali čisto sumnjam, tako da laganice, idemo, vatra, čekam papire i gas. Jutro sam stigao u 8.15 ovde, tovarili smo na nekih 2-3 popodne i evo sad je nekih pola 5-5. Rekli su mi da sertifikat stiže tek sutra ujutru i da mogu da krenem na drugi utovar. A drugi utovar mi je 350 km odavde. Ljudi, jutro sam čekao sertifikat do nekih 11 sati i prebacio se 350 km dole ispod Pariza, jedno mesto malo, nije sad ni bitno kako se zove. Utovario sam još 5 paleta za 15 minuta. Sad je pola 6, oko 5 sam stigao tamo i sad evo nastavljam, kako se zove, idem do Strasbura tamo na carinu. Jednako danas zabrano u Nemačkoj, to je jedno dobro, ajde da se prebacim tamo. Aj, ne bi imao više vožnje, mislim, skroz ok za danas da se prebacim i da ujutru to ocarinim i da gasiram kući. Tako da mali update. Nisam se javljao ceo dan, jer ono, već sam i umoran. Čekao sam samo ovo da mi stigne, da završim što pre da otovarim. Hvala Bogu, ovde je bio spreman sertifikat, sve je bilo top. I nadamo se najboljem u budućnosti, šta da se radi. Četvrtak, 5 ujutro, imam 700 km do granice, u Češkoj sam. Ja se nadam da ću večeras stići da se prebacim na našu stranu, tamo na Horgoš, da parkiram, lepo završim sve što imam, da pravim propratne papire i da petak ujutro odem da carim i da istovar. Naravno, ništa bez nekih energetskih pića, koliko god su loša. Sigurno su mi do sada jednom barem spasili život, tako da sve je naprošteno. A naš společný čas startujeme právě teď. Dobrý večer. Hrajeme jenom hity. Hit Radio FM Plus. Nejpohodlněji na Sri Lanku s Čedokem. Více na Čedok.cz. Pazite sad ovaj izlazak, drugari. Pogledajte koliko je usko. To jest, ovaj me malo zeda zato što je preblizu ovde. Nije toliko usko sa strane i sve to. Ali pogledajte sad, na primjer, ovako. Ja izađem skroz napred. I ja kad skrećem ovde, pogledajte. Da vam pokažem da vidite kako to izgleda. Evo vidite, znači, koliko je on. Koliko je neizvodljivo, znači. Znam da ne može, bato. Znam. Znači, ja sad moram da se vratim ovako u rikverc i da priđem što više. Znači, imam sreće što je sad ovaj kombi tu. Da je šleper malo napred, nema šanse da bi mogu izađe. Ovako ću možda imati neke šanse, ali moram njemu da se pribijem maksimalno ovako. Da sebi kupim još prostora. Kako se zove? Sad kad sam njega prošao ovde, znači tu nemam čega da se bojim. Ne mogu, nema šanse. Samo digni sekundu. Prolazim.
prolazim, samo da gledam ovdje, znači levu stranu. Ovdje, znači maksimalno gledam ovdje levo, tamo prolazim. Ovdje, znači gledam levo, da ovdje prođem što bliže mogu i samo da ga savijem ovdje ovako, evo ga. Prošao tamo top. Malo je nezgodan ovaj parking ovdje.